Iako otežano i na severu Kosova i Metohije vrši se obuka vozača za B kategoriju vozila. Kako teče ovaj proces i na koji način se najčešće dolazi do vozačke dozvole? Razgovaram sa mojim gostima u današnjoj emisiji Magazin Plus. U pitanju je instruktor vožnje u privatnoj autoškoli Miloš Radović. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našao. Petar Subotić, saobraćeni inženjer. Dobar dan i vama. Dobar dan. I učenik trećeg razreda tehničke škole u Kosovskoj Mitrovici Vladimir Miljković. Dobar dan i dobro mi došao. Dobar dan, bolje vas našao. Pričamo o jednoj veoma zanimljivoj temi, priznaćete, je li tako? Vozački ispit. Moram, Miloše, prvo da pitam gospodina profesora Subotića, šta je potrebno da bi se od jedne mlade osobe napravio savestan i odgovoran vozač? Prvenstveno da pređe ceo proces obuke u autoškoli, a to se odnosi na teoretsku nastavu, znači po novom je prvo teoretska nastava, polažu se testovi. Kada je savladao pravila vožnje i uopšte bezbednost i bezbedno učestvovanje u saobraćaju, tek onda stiče pravo da sedne u auto i da počne obuku. Tako da je to mnogo bolje nego ranije, kada nismo imali, nego prvo odmah, čim upiše autoškolu, išli su na vožnju bez ikakvog predznanja vezano za bezbednost i za ostalo. U toku obuke same uči se prvenstveno, pored pravila, i bezbedno učestvovanje u saobraćaju i pokušava se da se menja svest mladih vozača prema saobraćaju, koliko je on opasan i koliko vreba situacija gde može da se strada i da se izgubi život. Prema tome, to je nešto jako bitno na početku da savladaju, a pravila saobraćaja svi nauče jako brzo. I prema vašem mišljenju, da li je obuka kod nas organizovana na pravi način? Evo, konkretno u tehničkoj školi, Mihajlo Petrović Alas u Kosovskoj Mitrovici. Za razliku od klasične autoškole, naši učenici mnogo više su upućeni u opštu sferu saobraćaja, tako da je njima to nešto jako blisko i oni u toku cijelog četvorogodišnjeg školovanja su u toj sferi, imaju posebno predmet bezbedno saobraćaja i regulisanje koje se uči 3 godine. A u okviru praktične nastave oni imaju polaganje i obuku za testove, a posle toga u 3. godini polažu vozački i na taj način dobijaju vozačku dozvolu. Sve u okviru same tehničke škole, odnosno sa škole. Da. Miloše, šta se sve uči na teorijskoj nastavi? Dobar dan vašim gledalcima i svima ovdje u studiju. Pa pre svega samim upisom kandidata u, ovo sad govorim za privatni sektor što se tiče autoškole, znači upisom... Da, iz privatnog Google-a. Da, iz naše Google-a ovdje sada koji predstavljam. Najpre kandidat koji upiše autoškolu, privatnu autoškolu, dakle prvo mora da prođe kroz taj teorijski deo obuke, znači mora da ima odslušan i upisan broj časova, tačan broj 40, i onda nakon toga može da izađe da polaže teorijski deo vozačkog ispita. Tako da tek onda kada položi taj teorijski deo, on može da krene u praktičnu obuku. A što sadrži otprilike taj teorijski deo? Što se tog teorijskog dela tiče, tu pre svega ulaze pitanja koja se odnose na propise, na bezbednost, na uslove u saobraćaju, dakle pitanja koja imaju ponuđene odgovore, koje imaju prikazane situacije, slike, raskrsnice, i na osnovu tih, da kažem, simulacija koje oni naravno moraju da pre samog izlaska i vežbaju, kao i taj teorijski deo koji slušaju uživo od strane predavača dosta koristi da radi lakšeg polaganja tog glavnog teorijskog ispita. Da, a koliko se možda često dešava, eto, da neko sve to uči na pamet i posle svo to znanje u trenutku zaboravi, ne može da primeni u praktičnoj nastavi, da tako kažem? Da, to je čest slučaj, moram to da kažem, jer naravno nešto što polaznici vide na papiru i na tim testovima kao kroz te slike, kao što sam napomenuo, ili pitanja, svakako je mnogo teže to primeniti sutra u praksi. Često kažem, kroz te simulacije koje oni rade, ta pitanja se nekad i ponavljaju, pa oni tako i vizuelno zapamte i pitanje i odgovor, i onda im to bude lakše da na taj način
dođu do tačnog odgovora. Ali kada je situacija posle malo i menja, moram tako da iz iskustva da kažem, pošto radim kao instruktor, da često ono što su, ajde da kažem tako, znali verovatno na testovima, u samoj praksi ne pokazuju baš u toj meri, da li je to u pitanju trema, da li je u pitanju nešto drugo. Kažem, postoje tu i neki drugi detalji gde moraju da obrate pažnju na više događaja, više okolnosti. Imamo, da kažem, učesnike u saobraćaju, dakle, direktno, tako da, eto, verovatno ih to malo sve i poremeti, zbuni, pa se nekad i tako desi da ne postupe onako kako su verovatno učili i kako već znaju. Da. Moram da napomenem našim gledaocima, ukoliko želite da postavite neko pitanje mojim gostima u studiju, to možete učiniti ukoliko nas pozovete na broj telefona koji je ispisan na našem ekranu. Vladimire, reci mi, ti si treća godina, treći razred srednje tehničke škole Mihajlo Petrović Alas u Kosovskoj Mitrovici. Kako su izgledali časovi teorije i šta si sve naučio? Pa časovi teorije, oni su bili u sklopu obrazovanja. Naučili smo dosta o pravilima saobraćaja, o bezbednosti saobraćaja, sve što je vezano za pravila i bezbednost. I reci mi, koliko je bilo teško na toj teorijskoj nastavi? Ti si položio vožnju, ali tako? Da, ja sam položio. I reci mi, koliko je bilo teško na toj teorijskoj nastavi, a koliko na praktičnom delu, da tako kažemo, kada si imao časove vožnje? Pa na teorijskom delu nije uopšte bilo teško, kao i na praktično. Meni je to generalno bilo lako da odradim sve i da naučim. Sjajno. Gospodine Subotiću, objasnite nam kako se u tehničkoj školi polaže taj vozački ispit i kako ga kod vas mogu položiti učenici koji nisu đaci tehničke škole Mihajlo Petrović Alas. Da li se može prekvalifikovati? U okviru naše škole polaže učenici, a mogu da imaju status redovnog i vanrednog učenika. Izjednačeni su potpuno što se tiče obuke vožnje, tako da naši redovni učenici u okviru nastave u drugoj i trećoj godini dobiju vozačku dozvolu potpuno besplatno. A vanredni učenici upisuju se na prekvalifikaciju ili dokvalifikaciju bilo koju srednju školu ako imaju ili čak ako nemaju srednju školu, oni se upisuju preko našeg ministarstva i onda u okviru druge godine vanrednog školovanja stiču pravo da slušaju i da polažu teoretski deo, a u okviru praktične nastave iz treće godine isto tako stiču pravo za obuku i polaganje vožnje i dobijaju isto kao status, imaju kao i redovni učenici, polaganje je kompletno i obuka u okviru obrazovanja i kada dobiju uverenje da su položili vozački ispit, sa tim uverenjem idu isto kao i u privatnim autoškolama, u policiju i tamo dobijaju vozačku dozvolu. I recite mi, koliko taj proces obično traje, na primjer, ako neko dođe iz ekonomsko-trgovinske gimnazije? Proces je negde oko, sam proces bi trebao da bude malo više od pola godine, međutim imali smo problem zbog korone, tako da smo neke od tu generaciju koja je bila za vreme korone, ona nam je usporila, tako da je nešto duži period, bude negde oko 10 meseci sve zajedno, jer prvo mora u jednom roku da položi razliku ispita za prvu godinu, pa u drugom roku za drugu godinu i posle toga posle trećeg roka stiče pravo za polaganje testova i posle toga ide na obuku. Da. Miloše, kako se odvija obuka vozača kada govorimo o privatnoj autoškoli? Što se tiče obuke, pre svega, pošto sam već pomenuo i naglasio kako se to radi na teorijskom delu, iako još uvijek trenutno obavljam posao instruktora, ne predavača, ja ću sada se prebaciti na ovaj praktični deo, naravno. Tu već, da kažem, kroz taj sistem teorijskog obrazovanja ide u neku ruku, teorijske nastave, dakle, mi bi trebalo i kao što je tako predviđeno da dobijemo kandidate koji već imaju, poseduju neko elementarno, dakle, osnovno znanje, bar što se tiče tih propisa i pravila. Tako da to je na jedan način i olakšava instruktorima posao. Samo je bitno da sutra to njima prikažu u realnim situacijama i da
da jednostavno isprate taj njihov napredak koji naravno treba da krenu, treba da bude ovaj onako od te početničke faze do pravog sigurnog vozača. Znači najpre je cilj napraviti dobrog i savjesnog i da kažem vozača koji će da predvidi neke situacije. Ne samo da bude dobar vozač zato što dobro, da kažem, ne znam, brzo vozi ili uspeva da se snađe u nekim situacijama, nego jednostavno da neke okolnosti unapred predvidi da bi mogao na vreme da reaguje i da deluje. Da, pre svega da bude savršen i bezbedan. Preventivno, jeste preventivno. Da. Gde su najbliže autoškole kada govorimo privatne autoškole? Pa, svakako najbliži, da kažem, najbliže autoškole su u tom našem, da kažem, najbližem centru ovde posle administrativnog prelaza Jarinje, to je Raška. Iako jeste Raška bliže, ja sam ipak uposlen u Novom Pazaru, tamo sam našao svoj poziv. Nakon ovog brisanog sporazuma kada su ovde autoškole ukinute. Tako da, eto, Novi Pazar i Raška tu je najbliže autoškole, najbliži. Vladimire, reci mi, kada si ti prvi put seo za volanom i kakvo je tvoje iskustvo? Pa prvi put za volanom sam seo kada sam krenuo sa instruktorom, znači počeo sam sa instruktorom i onda tad sam krenuo lagano da se uvežbavam, da uvežbavam tehniku vožnje i generalno moje iskustvo dobro, da sam već uvežbao sam tu tehniku, da kažem. Znači pre toga nisi seo za volano? Ne, nisu nikad. Eto, sa profesorom seo u auto, je li tako? Kažite, Miloš, je li da što... Ja mogu, eto, baš da se nadovežem na njegove reči, da je dosta bitno i da je mnogo lakše i nama, instruktorima, kada imamo takvog kandidata koji prvi put je za volanom upravo sa svojim instruktorom, jer tu možemo i da propratimo, znači, da kažem, gradacijski njegov razvoj, njegov, znači, kako on napreduje u svoje vožnje. Da, i pravo pitanje je za profesora Subotića. Kako gledate na to što kod nas i mlađoj deci daju da sednu za volanom, pritom da nisu punoletni i da nemaju vozačku dozvolu? To se često dešava, da? Sami vidimo i šta se dešava po našim ulicama, da voze jako mladi, bez nadzora roditelja, a sa druge strane čak i sa nadzorom roditelja, ali izuzetno, to su deca od 10, 12, 13 godina, što je najgore. Evo, baš smo imali jedan primer za vreme pred Božić. Još je taj snimak na Facebooku, dete od 12-13 godina vozi po magistrali, još se njegov otac hvali time i kači to na društvene mreže. Da ne pričamo o tome da smo svesni da neki čak i taksisti koji su po našem gradu, ne znam sad koliko je to zastupljeno, ranije je bilo jako puno, nisu imali vozačke dozvole, vozili su tako što su naučili ili ih je neko naučio, ali nisu prošli ceo sistem obuke i samim tim, bez obzira što oni znaju da voze, relativno brzo se nauči tehnika vožnje, ali onaj drugi deo koji se tiče vezano za bezbedno saobraćaju, bezbedno učestvovanje u saobraćaju, to njima fali i samim tim oni ne mogu neke stvari da proprate, niti su svesni toga koliko rizik stvaraju uopšte sebi i ostalim učestnicima u saobraćaju. Nije džabe da mora da dobije, to je neki ulaz ili licenca, sama vozačka dozvola je samo ulaznica u saobraćaj, ali mi vremenom stičemo rutinu i iskustvo. A sa druge strane, moramo da imamo pozadinu neku vezanu za to da budemo bezbedni i kako da sebe spasimo i ostale učesnike u saobraćaju, a to moramo da prođemo jedino kroz taj sistem obuke u samom autoškoli ili u saobraćajnoj školi. Još jednom pozivamo sve naše gledalce, ukoliko imaju neko pitanje za vas, da nam se jave. Vi ćete im svakako dati konkretan odgovor. Miloše, zanima me, vi ste instruktor. Kako se zapravo postaje instruktor vožnje? Pa, to će sigurno ovako stručnije taj odgovor dati profesor. Jer iskreno ja sam svakako potekao iz škole profesora Subotića, tako da, naravno, ja ću reći ono što jeste, kako sam i ja sve to prošao. Dakle, naravno, pa osnovni uslov je da
polaznik, ajde da kažem kandidat koji želi da postane instruktor, mora da ima najmanje četvorogodišnju ili, kako je rekao, trogodišnju srednju saobraćajnu školu. Ja sam malo jedan drugačiji način kao, pošto sam završio visoku školu strukovnih studija, smer je bio saobraćajni, ja sam se odlučio da za taj poziv instruktora i upravo sam kod profesora Subotića u okviru tehničke škole upisao da tih godinu dana dodatnih koje je potrebno da bi se postao instruktor. Znači, tu se mora položiti, ako se ne varam, 6 ispita, je li tako, i naravno stručni ispit na kraju kada se dobije uverenje. I sa tim uverenjem mi posle možemo u Agenciji za bezbednost saobraćaja odnosno poslati i predati za dobijanje licence. Ta licenca traje 5 godina i dužni smo da u okviru tih 5 godina ostvarimo bar 5 seminara da bi mogli da produžimo i nastavimo tu licencu, dakle da bi mogli da nastavimo se bavimo tim poslom. Da, i recite mi, koliko je teško, eto, u tim trenucima kada vam neko prvo sedne za volanom u auto, vi ste tada odgovorni za njegovu bezbednost, je li tako? Da, jeste. Pritom, ako je već vozio, pa eto, vozi možda na svoju ruku, da tako kažemo po znacima navoda, ne sluša instruktora, ne baš u tolikoj meri koliko bi trebalo. Pa, ovako da vam kažem, naravno, tu postoji jedna šema časova koja mora da se ispoštuje, tako da uvijek ti početni časovi kreću sa poligona. Da kažem, prvo se mora odraditi te poligonske radnje. Ujedno u tom periodu mi vidimo kakve su kome mogućnosti, sposobnosti, koliko je ko spretan i koliko ko želi da sluša i da napreduje u da kažem, savladavanju svih tih tehnika. I tako da, u suštini, tek kada mi budemo sasvim sigurni, spremni, odnosno, budemo sigurni da su kandidati spremni da mogu da se upuste u neku, eto, vožnju van poligona, dakle, po putevima, dakle, u naselju ili van naselja, onda, naravno, uz našu pomoć, tako je, pošto smo mi, a vozila su opremljene duplim komandama, tako da mi pratimo, eto, možemo da reagujemo u nekim situacijama dok se oni malo ne snađu i eto, to je, dakle, postoji tu malo, naravno, taj početak, postoji malo poteškoća, ali za to smo spremni, za to smo tom pozivu se odazvali i eto, sada je već to ide mnogo lakše. Da. Gospodine Subotiću, recite mi koliko ste vi ponosni na sebe kada ovakvog jednog učenika izvedete na pravi put, i eto, on je sada instruktor vožnje i sad je to ovde zajedno, komentarišamo ovu našu temu u vozački ispit. Drago mi je prvenstveno što je Miloš uopšte odlučio da se bavi ovim poslom i njegovi isto instruktori koji rade zajedno s njim su isto naši učenici. Tako da smo ponosni zato što možemo da školujemo i vidimo da su jako dobri, što se pokazalo po rezultatima koje postiže njihova autoškola. Jako mi je drago da možemo da radimo uopšte ovde, jer imali smo problem, kad je postignut Briselski sporazum, imali smo vakum, jer je naša tehnička škola imala autoškolu. Međutim, kao i sve autoškole na Kosovu, ugašene i nekako smo mi bili prvi koji smo počeli da radimo obuku na ovim prostorima posle toga. Međutim, zbog velikog prostora naša škola je ograničenog kapaciteta i onda ipak učenici, bez obzira što je teži put, kandidati moraju da putuju do Pazara ili Raške da bi došli dotle, ali jednostavno mnogo je kandidata, ne možemo sve da ispoštujemo i na taj način je ipak teže, ali dobro je i to što možemo da na taj način obezbedimo našim mladima da dobiju vozačku dozvolu. Obično se kaže da za volanom treba sesti smiren čovek, je li tako? Vladimire, kakav si ti u vožnji? Da li si smiren ili ima li tu ipak malo nervoze kada voziš ulicama grada? Uglavnom sam smiren, nema tu nikakve nervoze, samo opušteno i to je to.
Recite mi, tehnička škola Mihajlo Petrović Alas često organizuje tribine o bezbednosti u saobraćaju, ili tako? Koliko su učenici zainteresovani za sve te tribine, da čuju sve te savete i preporuke o bezbednosti u saobraćaju i da li su tu možda prisutni i građani, učenici drugih škola? Pa što se tiče toga, mi pokušavamo na sve načine da angažujemo što više ljudi, tako da organizujemo javne manifestacije. Jedna od glavnih je, evo, već 8 godina mi organizujemo akciju na maturu bez automobila, gde promovišemo bezbednost saobraćaja. Sa druge strane, svi naši učenici su direktno uključeni u to i bez ikakvih otpora, bez obzira što ostali naši maturanti koji su iz drugih škola ne učestvuju u tome, naši učenici su se rado odazvali. Evo, svaka generacija ispoštuje maksimalno našu akciju, a ovim putem pozivam i ostale škole koje imaju maturante da se priključe ovoj akciji. Mi ćemo da ih podržimo u tome, da i oni dođu bezbedno i da ne bude problema. Sa druge strane, mi organizujemo druge akcije gde se uključujemo, a ujedno i sa medijima organizujemo i tribine neke. Onda organizovali smo u okviru sinergije predavanja njihovim članovima. Tako da pokušavamo i preko medije, preko obrazovanja i javnosti da što više upoznamo naše sugrađane i mlade i buduće vozače koliko je bitno da budemo bezbedni u saobraćaju, a prvi stepenik je to polaganje vozačkog ispita i da promene svest uopšte o tome da je saobraćaj nešto jako opasno i da se tamo gine, da nije to uopšte bezazleno, da ljudi gube život, a svedoci smo svake godine koliko na našim prostorima mladih ljudi strada, ni za što. Da, vožnja nije samo od tačke A do tačke B. Treba imati otvorene oči, da tako kažemo, svaki sekund i minut, svaki sekund je važan. Miloše, da li ste vi možda imali neke situacije tokom vožnje, tokom obuke vožnje, neke slične situacije, da ne kažemo, manje tragične ili... Pa, iskreno da budem, evo, iz iskustva svog. A svakako da su bile zanimljive situacije. Da, bile dosta zanimljivih situacija, naravno, jer svaki kandidat ima jedno drugo iskustvo, svakako. Ali nisam imao neki, evo, ja ću iz svog iskustva da kažem, imao nekih komplikovanih, da kažem, situacija, slučajeva gde smo, eto, imali neželjene posledice. Dakle, bilo je verovatno tih nekih konfliktnih situacija koje su izbegnute, ali nije ništa bilo sa nekim težnim posledicama. Da, 40 časova vožnje, ali tako? 40, da. 40. Da li je to sasvim dovoljno da se položi vozački ispit ili da li je nekom potrebno možda još dodatnih nekoliko časova? Pa opet, to je individualno od kandidata do kandidata. Ali da li ste imali možda taj slučaj vi? Imali, da, da, da. Postoje i oni kandidati koji veoma brzo, lako, posle par časova, shvate sve to što se odnosi na vožnju. Dakle, ne samo, kao što je profesor Subotić rekao, ne samo vezano za tehniku i upravljanje i ne znam, nego jednostavno prosto moraju da vide i da sagledavaju i druge okolnosti koje se dešavaju u saobraćaju, jer bukvalno vozilo je jedna vrsta oružja koja svima može da u svakom trenutku zapreti, eto, da se nadovežem na reči profesora Subotića. Tako da, neki kandidati to, kažem, brzo savladaju, nekima je i tih 40 časova malo, tako da svakako oni mogu da uzmu i dopunske časove nakon toga i jednostavno mogu tek kada su oni sami svesni i da kada se, eto, da kažem, u konsultovanju sa nama, sa instruktorima, mogu izaći na taj završni ispit za polaganje praktičnog dela vožnje, tako da, eto, prosto imaju sve mogućnosti. Znači, uglavnom, tih 40 časa oni moraju, a sve ostalo je, znači, po njihovoj volji, da li žele da dopune ili ne. Jasno, da. Vladimire, da li si ti aktivan vozač? Pa, trenutno nisam, ali nadam se da ću da budem. Da, da li si položio i teorijsku nastavu i praktičnu nastavu iz prve ruke, što bi se rekao? Da, sve sam iz prve položio, tako da sa tim sam završio. Da, a ono što mi još zanima jeste, da li je tačno kada kažu imam vozačku dozvolu, ali nisam vozio dugo godina, zaboravio sam kako se vozi, da li je to u stvari tačno?
Da li se može zaboraviti vožnja da se vozi ili ipak tu treba postojati rutina, treba iskustvo? Sama vožnja je veština, kao što je vožnja bicikla, plivanje, skijanje. Tako da, kad se nauči jednom vožnja, ona se znači, zapamti i zadalje. Međutim, problem je što su to samo te osnove. Da bi mi došli do bezbednog vozača, jer vozač je prvo neiskustan. Bez obzira što je on završio ceo proces obuke, položio je, treba najmanje, smatra se da je neiskustan prvih 5 godina vožnje. Bez obzira što on aktivno vozi, tako da prvih 5 godina se najčešće dešavaju i neke saobraćajne nezgode gde oni učestvuju. Kako prolazi vreme, vozači prolaze kroz sve više i više tih opasnih situacija. Te opasne situacije njih u stvari opominju, a sa druge strane njima ostaju negde u glavi da oni stiču iskustvo, da u sličnoj situaciji oni upotrebe to, ja sam se iščupao tako što sam uradio i na taj način stiču neku rutinu, a sa druge strane rutina se stiče tim bezbrojnim ponavljanjem istih stvari, a sa druge strane i to što je imao probleme neke u saobraćaju, na taj način, malo po malo, on postaje sve bolji i bolji vozač i posle toga mu je mnogo lakše, a sa druge strane i sve je manje saobraćajnih nezgoda. Problem je što je na početku vozač mlad, a ujedno neiskustan. Negde sve do 24. godine vozači, iako su mladi, oni su sa druge strane i po svom, znači, tadašnjem uopšte načinu života, takvi da hoće da se dokažu, takvi da hoće da ulaze u rizične situacije, da opčine, na primer, društvo, da budu glavni u tom društvu, pa voze brzo, ne poštuju pravila i ostalo. A sa druge strane su neodgovorni, jer tad nemaju porodicu, nema ko, njih ne interesuje mnogo, mama i tata. Tada, tek kad steknu svoju porodicu, znači kad dobiju dete i ostalo, oni polako spuštaju loptu i na taj način postaju mnogo, mnogo bolji vozači, sa druge strane manje rizični. Da, često čujemo, Miloše, i rečenicu da naučio sam da vozim ovde po gradu, znam sve ulice, eto, saobraćajne propise, ali eto, ne bi smeo da krenem sam neki dalji put, možda do Beograda, eto, pošto se putuje 5-6 sati, ako tako kažemo, ili možda da krenu za inostranstvo autom. Zbog čega je to tako? Da li ne poznaju dovoljno saobraćajne propise ili šta je već u pitanju? Pa ja uvek svojim kandidatima kažem da se vožnja ne može naučiti samo za tih 40 časova, naravno, nego prosto vožnja se uči ceo život, mislim, dokle god se vozi u stvari, znači kroz tu praksu. Tako da i, kao što je profesor rekao, kroz ponavljanje tih nekih situacija gde, naravno, postoji, da kažem, taj strah od nepoznatog, kao što ste rekli, da je nekim drugim gradovima ili mestima bude ta, da kažem, postoji taj, bude taj grč, kažem, kod vozača, ali prosto ako su sigurni u sebe, samouvereni, ako dobro poznaju propise i pravila, tako da mislim da to neće im biti problem, zato su ti propisi tu, zato su znakovi tu, signalizacija svakojako, tako da bitno je samo da to čitaju, da kažem, eto, da primenjuju. A što se tiče tog njihovog shvatanja da su oni naučili vožnju po gradu, ili svakako je lakše voziti na nekom otvorenom putu za svakog kandidata. Gradska vožnja je već nešto drugo, gde je potrebno mnogo više pažnje i generalno pretpostavljam da će im sigurno taj put do, eto, do, rekli ste, Beograda, biti lakši nego sama ta vožnja u samom gradu. Da, leti je sigurno, zasigurno mnogo laganija vožnja, da tako kažem, autom. Eto, sada je zimska sezona. Profesore, recite nam šta nam je sve potrebno te, eto, zimske opreme i da li bi to svako trebao da ima u svom autu radi bezbednosti, eto, leda, snega. Nažalost, nemamo ga ovde, ali... Kada je zima, uslovi za vožnju su mnogo teži nego kad je lepo vreme, tako da moramo da prilagodimo uslove vožnje situacije, a ujedno i svoje vozilo. Prvenstveno, što se tiče vožnje u tom periodu, moramo da imamo opremu na vozilu, a
kada kažem opremu, najbitnije su gume. Zimske gume su takve da mnogo bolje prijanjaju i ostvaraju da se mnogo kraći zaustavni put, tako da su one mekše po svom sastavu i one bi trebali da se zamene već negde sa letnje gume, zamene zimskim, već kada je temperatura od 7 stepeni pa naniže, jer su tada letnje gume jako tvrde i mnogo su lošije za prijanjanje. Što se tiče drugih stvari, moramo da izuzetno obratimo pažnju na neke, na primjer, pripremu auta, a to je vezano za antifriz u vozilu, onda za opremu, ako idemo negde u neke zimske centre, tu su prvenstveno, na primjer, lanci ili neke drugi uređaji za povećanje trenja između gume i podloge, onda izuzetno je bitno da imamo dobre brisače i tečnost za pranje stakla u tom periodu, onda neko sredstvo koje omogućava da se ne lepe gume oko samih vrata, jer kad su jako niske temperature, tada ujutru ne možemo da otvorimo vrata. A sa druge strane, u toku vožnje, uvek je bitno da imamo pun rezervoar goriva u tom periodu, u slučaju da pođemo negde, dođe do zastoja, da možemo barem da imamo grejanje u kolima i da imamo jedno ćebe i nešto od napitaka i neku čokoladicu ili nešto čisto da, ako ostanemo jako dugo, to mnogo znači da možemo da čekamo jako dugo. Da, Vladimire, da li si ti do sad imao priliku da voziš po snegu, po zimskim uslovima? Do sad nisam. Nisi, jel tako? Ne, nisam. Znači, čekat ćemo da padne sneg, pošto još uvek nije. Da. Miloše, da li je tačno da kada se uđe u auto, prvo se trebamo vezati, jel tako? Pojas je tu, ali mnogi mladi to ne praktikuju. Pa, to stoji. I šta biste im poručili? Pa, ovako, vidite, mi, opet ja ću iz nekog svog iskustva i ono što predlažem i upozoravam moje kandidate, je da pojas nije tu samo da bi se mi vezali, da bi izbjegli kaznu ili neku sankciju, naravno, nego da bi sačuvali svoj život, da bi spasili, da kažem, život svoj i naravno svojih saputnika, na koje također moramo da utičemo i upozoravamo da moraju da budu vezani u toku vožnje. Postoji tu jedan niz radnji koji je normalno kada kandidat krene na te prve časove, da je neophodno da uradi, dakle, to su najprej svetla, zatim pojas, da podesi sedišta, retrovizore i naravno da se pripremi za vožnju koja ga očekuje. Tako da bez pojasa, eto, jedan detalj, svakako kandidat na samom polaganju ne bi mogao da nastavi, dakle, odmah bi bio, ne bi položio taj ispit. Da, i da li je tačna činjenica da vezanje pojasa više čuva glavu vožnju po gradu nego na otvorenom putu? Da. Tačno je, tako? Da. Jer kada je mala brzina i manje brzine, nama pomažu za to. Kada vozimo po autoputu i kada su brzine jako velike i kada dođe do sudara, ne pomaže faktički ništa. Tako da, kada kažu naši, idem samo do prodavnice, ne moram da vežem pojas. Ne. Tad se najviše dešava saobraćajnih nezgoda i mnogo su teže. Te saobraćajne nezgode su takve da može se preživi bez ikakvih povreda ako smo vezani. A kada je jako velika brzina, tada su elementi pasivne bezbednosti pomažu, ali ne u tolikoj meri kao što je pri brzinama koje su relativno niže. I za sam kraj, šta biste poručili našim gledaocima, oni koji još uvijek nisu položili vozački ispit? Miloše? Pa prosto da se vožnje u današnje vrijeme nije luksuz, dakle to je jedna neophodna radnja koju stvarno svi moraju da, bilo bi poželjno da imaju, tako je, da ne zavise od nekog drugog. Mogu da primetim samo da je veći broj sada devojaka ili ajde, ženskih osoba koje upisuju vožnju. Dakle, pa jednostavno, moj savjet je taj da, dakle, čim završe srednju školu ili dok još idu u srednju školu, ne oklevaju, ne čekaju puno, upišu vožnju, završe na vreme, jer mnogo je lakše dok su i mlađi, dok imaju manje obaveza i nekako je lakše sve to
prihvataju i shvataju. Da, i nema više predrasuda, eto, što se tiče vožnje o ženama. Ima, u većim gradovima imaju koje vozi kamione, autobuse i taksi, ali tako? Da, da, ni malo, dakle, to... Profesore, šta biste vi poručili i učenicima i vašim koji nas sada gledaju, eto, konkretno i Vladimiru, ali i svim ostalim, eto, koji planiraju da upišu vozački ispit? Prvenstveno, da polažu za vozački ispit, da vožu, znači da prođu ceo sistem obuke i tek tada da sednu za volan, da ne voze bez vozačke dozvole, a posle toga da obrate pažnju na sve ono što su učili u autoškoli ili u saobraćajnoj školi, da to primene u praksi i da utiče na ostale vozače da poštuju saobraćajne pravila i sve to što donosi samo učestvovanje u saobraćaju. Jer nije samo vožnja sedi i vozi, nego moramo izuzetno puno da razmišljamo dok vozimo, da budemo odmorni, da ne koristimo alkohol, da vežemo pojas, da imamo sve elemente bezbednosti. Sa druge strane, kada kupujemo automobil, da obratimo pažnju da taj automobil mora da bude bezbedan, a svi automobili koji su nove generacije, oni su jako bezbedni, tako da stara vozila su jako opasna, a sa novim vozilima imamo velike šanse da preživimo. Prema tome, koristite što novija vozila i pazite dok vozite, nemojte da pijete i bit ćete bezbedni i stićete gde ste naumili. Na mesto odredište, da. Kažite. Ja bih samo još jednu stvar da dodam, da ne ostanem nedorečen i da uskratimo informaciju gledalcima. Naravno i da profesor ne zameri, kada ste mi pitali šta je potrebno za sve da bi se postao instruktor, napomenuo sam dakle tu diplomu, odnosno licencu, ali svakako i uslove starosti, dakle mora polaznik da ima bar minimum 21 godinu i 2 godine iskustva, dakle da ima 2 godine iskustva u vožnji. Da, to je to. Vozačku dozvolu. Da, Vladimire, da li si čuo sve ove savete i preporuke profesora i instruktora? Sve sam čuo. I primio k znanju, da? Da, sve sam primio, sve razumim. Odlično. Mnogo vam hvala što ste bili moji današnji gosti. Nadam se da vam je bilo prijatno i naši gledalci su sigurno čuli nešto novo, eto što do sada nisu znali i o polaganju vozačkog ispita, ali i o savetima i preporukama koje ste vi danas ovde iznali. Hvala i vama što ste nas pozvali i jako nam je drago što uopšte što se bavite ovom temom i promovišete bezbedno saobraćaj. Ovo nije prvi put, tako da hvala i vama uopšte što se bavite bezbednošću saobraćaja. Zadovoljstvo je naše. Hvala i sa moje strane, dakle i sa, da kažem, strane privatnog sektora autoškola. Tako da, eto, nadam se da će kandidati imati dobar izbor i mesta za svakog u okviru i tehničke škole i svih drugih autoškola. Svakako. Mnogo vam hvala još jednom. Radi u okviru Srbije, da. Sve sam, nisam rekao jednu stvar. Mi u okviru tehničke škole imamo i automehaničare, znači smer automehaničari. I automehaničari isto tako imaju besplatno. I svi ste nekako usko povezani ovdje. Da, i oni imaju isto tako obuku vožnje kod nas u okviru škole i potpuno je besplatna za naše učenike koji su na smeru za automehaničara. Hvala vam još jednom. Vladimire, puno uspeha u vožnji, puno iskustva i eto da budeš tako dobar vozač i inženjer, instruktor, možda kao i profesor Subotić i Miloš. Hvala vam što ste me pozvali. Hvala vam još jednom. Hvala na pozivu.